Aha. Ivana. Lako se prestrašiš, Mateo. Ha? Zašto ne frentaš, ha? Znam zašto, svi u razredu to znaju. Nemoj mi reći da si se stvarno učila za taj test. Ili samo želiš biti u središtu pozornosti. Bilo bi najbolje da frentaš. Si ti to možda frentala? Ako sam i to proživjela, proživjet ću i ovo. Ja neću frentat. Nikad. Jedva čekam test.